Ima žena koje su ciganke, ali ne po poreklu, nego po duhu. Kada kažem ciganka, mislim na ono iskonsko nepripadanje. Ni pojedincima, ni naciji. Već slobodi duha kada se pripada svetu i univerzumu. One nose u sebi neki nesalomivi optimizam i osmeh kojim se štite. Neku posebnu energiju ljubavi koja svemu odoleva i bukvalno sve oko sebe upijaju. I sreću, a i patnju, bol. Hipersenzibilne su i impulsivne kao malo ko na svetu, a njihova nevina duša bukvalno sve osjeća. Tako se nekako i oblače, znaš, neobično, onako raznobojno, tako i žive, neobično, neuhvatljivo. Za mnoge čudno, a one samo prate svoj unutrašnji glas i od njega ne odustaju. U večitoj vatri vlastite duše i potrazi za sobom, koja nije kao kod drugih povremena, ponekad onako sa bleskom, ne. Kod njih stalno, stalno plamti, da imaš utisak da večito gore, da su u stalnom naboju vlastitog bića. One lako vole, da, ali teško pripadaju. Njih je nemoguće ukrotiti. Iako na prvi pogled deluju pitomo, vrlo su divlje, neukalupljive, da znaju da se maze do besvesti, ali da ujedu i ogrebu ako treba. Ako nešto vole, vole da grle, ali samo ako te osete i puste u sebe. Ništa kod njih ne može na silu, ni ljubav, ni prijateljstvo, nema kod njih ucena. Kod njih je sve emocija, reaguju emocijom, mnogo više srcem nego razumom, da im se sve na licu vidi. Malo šta prikrivaju, potpuno su prirodne, spontane, neposredne, da se puno ne ustežu, a po najviše im smeta hladnoća ljudi, banalnosti, praznina, toga se užasavaju. One bi večito da igraju, one bi večito da pevaju, da se grle, da se maze. To je njihov svet, to je njihova priroda. Za ljubav i slobodu su rođene i od toga ne odustaju. Koliko god je cena takvog života, one su spremne da je plate, pa makar i ne pripadale ničemu, dobro znaju da pripadaju sebi i to im niko nikad ne može oduzeti. Za vas. Bal balero me pinjar de